What's up guys, Bozen Games i danas sa vama igramo FIFA 15. Moj tim ovde od English Premier League. Imamo mi dosta timova. Danas ćemo probati Odzila. Dobili smo u paka. Neki dan, isti dan, danas smo dobili ga. Pravimo ovaj video danas isti dan, ali vi ćete vidjeti ovaj video drugi dan. A koga još niko? Dobili smo njega, koga smo još dobili? Benzema, nećemo njega koristiti još. Ajde, vidite se moj tim tu, znate svakog igrača, ja mislim da znate koga, kog imam tude. I moramo dobiti pobjedu. Gubili smo već jednu utakmicu u ovoj Division 5. Moramo dobiti pobjedu. Ništa drugo nam ne paše nego samo pobjeda. Ok guys, ljudi. Ako mu nađem nikoga da i poigramo. Da rastorimo. Ovo, hoćemo naći koga, jao. FIFA samo mi seri nešto. Sad je dobro to, ajde. Ajde brate, ajde. Recni taj ready. I našli smo utakmicu, to je dobro. God damn it. What the fuck? Ovo ljudi, stvarno u Division 5 ku sa mnom. Ah, man! Ajde, probat ćemo. Može da je slab igrač. Može samo troši pare, ne zna igrati. To ćemo saznat sada. Da li mogu više napraviti. O, bravo! Idemo do pobjede, ćemo... Čekaj ljuo, De Bruyne, ko je De Bruyne, juuu, kak te... Tako ovako... Ajde Kosta brate, dej! Preću malo. Ne, kako se otvorio tako, jebo majku svoju! Kako je otvorio se tako? Imam pet igrača u obrani i ništa, samo prođe... Onda, ne znam i ja. O, kako se spore svi jedan. Sada igram ovu igru, nemam pojma od ove igre. Aha, ja sam taj zajebo, aaa, si. A kako mi uzme lopta? Ajde brate, ajde, trpite malo bolje. To, kakav pas, trn, trkaj, prkaj, gubi pas. Ahaha! To volim vidjeti tako kad se zbuniš. Kosta, skači balon! Šta to tako bilo je bot? Kakav to šut? Znaš to glupo i šutava, jaj. Kakve snage iza tog šuta. Ljudi! Kakav faul! Čovjek me baca... Ko ima dobar šut? Ko ima dobar šut? Da vidimo. Free kick, ima niko dobar šut? Niko ne ima dobar. Nešto ćemo pokušat. Dobit korner. Okej, nije loše. To sam išao da napravim. To ovaj... Kornera šutira bolan. Ajde škrto, čelo! Gdje dođi do te lopte jebote dan? Sudija gdje skloni se majmune jedan! Jaaa... Znači ima sporo nešto. Gurni ga tako, gurni ga, pa gurni ga! God damn it! Ufati to šizni, you shit. You shithouser. Bravo ocele, bravo trči, volite majka. Hajde. Šta to gore, što je gore dodo lopt? Ja ovdje dan kosti lopt, ovaj ven gore paca lopt ko majmun jedan. Glupe igre, ja bam ti FIFA u sve. Igra za mene, je, ja, što ja hoću da napravim, ne radiš.
Znao sam što rat, nikome ne mogu uzeti loptu. Ajde, daj do te lopte dođi, jebote, da. Mi do. O, bože, aj, aj. Ide offside. Ej, sviraj to malo brže. Brže! Diego Costa. He seemed to play at top gear the whole time. There's no change of pace. It's full up. Kako me. Okreni se bolje. Ej, daj šut jedan ban. A ja, ne možeš do toga. Kako to glupo, jebem ti sve. FIFA. Da ne protiš igrača koji je kurac. Joj, navaz, dakle, dao gol, navaz. Poljubim u gustu, jebo matricu. Ajde, daj škrtu loptu, evo, traži škrtu loptu, ajde. Da, no, ajde. Nije to škrtu, bolan. Zare, joo, gol na jednog. Ludo, što si? Zaustao ga i nis potrčao do opte, jebote, pička da te jebala. Sam stojiš tu, koji kurec. Aj, izađi van tako, udao jedno. Ajde, pa slova, kako ne možeš udat loptu? Control in midfield and they've got the ball. Coutinho. And back it goes. Diego Costa. In towards Ozil. Oh, dragi, oh, pasa i offside-a i govnata i svačega. Sam Paul. O, 100% ovaj čovjek ne igra u Division 5. Jebem ti FIFA i matchmaking, kurac, sad ti jebem. Daj mi da igram nekoga što je u Division 5, ne u Division 1, 3 i pičku matern. Jo, šta pada u gustu kuru jedno, matere. Jo, govnate, ko to radi u životu? Padne samo, to je FIFA, pičku, govna, sranje igra, jebote, da. A ljudi moji, izvinjavam se što sam ovako ljut, a to meni FIFA tako radi se. Ako se to vam ne sviđa, to ja mogu. Ništa ja ne mogu tako, tako se ja osjećam. Kad igram ovo sranje. Ajde, trči bolam, brže. Trči, Kosta, trči. A nemoj srat! Zar je zaustavio to u pizdu maternu, jebo sve svoje. Penalti za mene, hvalim te Bože. Dobro, crveni. Rukom igro, bravo sudija, to je čist penal koliko ja vidim. Ajde Kosta, nemoj srat sada ima da mi daneš ovaj penal. Ako ne daneš ovaj gol, ideš na klub. Točno u njega jeboti, ja nisam tu ni štio da, ja štio desno ovam, utočno u njega. A ipak je bio gol jeboti. Ova igra nešto skroz drugo nek što ja hoću. Boga. Kako to nisi branio Neuera? Ja mislim da će braniti.
Yeah, guys. Robene, gestisci Robene. Robene sine, I am Robene. Kevin De Bruyne. Ian Robin. To sam čeko, čekao sam to. Da, u crvene, to je drugi žuti. A čekaj, polo vreme jest. A jeste, polo vreme jest. Tila šuta i korner. Nije korner. Jaj, kakav šut. Kakav čut mut. A nemoj, nemoj, nemoj srat, molim te. Eto, pizdu maternu je ovo. Joj, fite, kako sam nesretan, bro. Joj, pasao, pičku mate, kako mu bacas iza? A da bazilično je na... O, nemoj ih zezat! Tu stoju. Zašto stanu, koji kurac? I opet, izvinjamo se ako ova ponašanje moje. Ovo ponašanje, ali jebadi ga, jebadi ga! Samo mogu tu da ja ništa. Ne mogu se kontrolisati. To sad, ne jebo te offside! Da te jebo! A de, brate, trč! Aha! I Robin zna! Nešto glupo napraviti. Jest me pročito. O, knjigica, čigica. To škrtale. Škrtale, ajde Kosta, trči brala, trči. Imaš snage, dede. Odbij se od njega, bolan. To malo. Kaka malo, to mi pičke ne znaju skočiti, koji kurec. Zašto imaš glavu? Zašto služi ti ota glupa pičkava? A kako dođe jebo u sta pičku sve? Da se brzi! Jači od mene jebote pička da ti jebala. Sve jedan igrač. Nije nikakve snage, nikakve brzine. Jebote karta ota tvoja da ti jebala infonu pičku. Jo. Jo, izgleda kon ću doći do ovoj lopte, ali ovo nekako teleporta do lopte i pizdu matan. Zajed mogao ugol van, ugol šutaj, nemoj šutat. Ajde škrtel džompu, joj. Točno u njega. Jaj, zar svaki pas mora on interceptovat nekako u koji kurec. Ne mogu pas, ne dam dat da... Da ne uzmem loptu. Kako sporo dadaješ loptu, koji kurac? Oh my god, stigne svaki put.
Zašto ovaj mi daje lopte? Ko je pičku matan? Bro. Daj škrtu loptu u pizd matan. Aj. Go! A Morgan. Bravo škrtele, čelo, to volim vidjet. Ajde Boa Costa, daj loptu! Daj loptu, mislim, daj gol, nemoj loptu mi dat. Kako točno u njega stalo? Aj da opt. Ko mi mora dat gol? Ko će mi dat gol? Ocel, ajde Ocele, novi si igrač, daj mi gol, molim te. Molim te Ocele, daj mi gol! Ajde, koji kurac, ništa nisam napravio tu, samo stao i koji kurac, ništa, ja sam sam tu grešio, gol nas stvorilo se i to je to. Jeste spori, pičku matem. Pace, pace je sve u Fifi, kovno, joj, zašto igramo ovo sranje? Jeb se, kad moram već. Povređen isto. Čega si povređio? Pa ono gusicu, jel tako? Mrš. Jebote, pazu. Tri golna. Ne znam što pričam više u pičku mati. To Costa, kant jedan. Tako. Oh. To prave. Ja, kako se otvoren. Aj, trk samo jeb se u pičke. Ne znaš dat gol, eto. Sam držao to dugme jedno i to sam... Diego Costa, that's a problem for the player. He's, Pro pass, oh, pijes. Yes! David Costa, Diego Costa, ali David Costa, ne znam nije kak se zoveš, ali hvala što se dao taj... Bravo sine, nećemo... Čekaj, čekaj. Nećemo izgubiti ovu igru, ovu utakmicu, ja mislim... To, bravo! 2-2, nerešeno, bolje nego što, bolje nego izgubiti. Ljudi moji! Nismo izgubili drugu utakmicu, ali nismo ni pobjedili, ali i nerešeno. Vidio se njegov tim, bio bolje od mog, ja mislim. Costa dva gola, bravo sine, bravo, moram ti dati aplauz. Ali mogao biti bolje, mogao sam ja malo biti tih, ne... Suvat previše, ali... Costa 8.5, ovi svi drugi slabi neki jebote. Ok ljudi moji, to je to, imam njegov tim, a imam nešto slab, sam njegov Royce. Slabo ova igra i nekako. Neuer mu man of the match. Neuer nije, ko mi, a ne znam nija. To je to ljudi, ade, ako ste lajkovali ovo, molim vas, lajkujte, lajkujte, lajkujte.
Vi dislajkujte, šta god hoćete, morate napraviti. Komentirajte dole, ali obavezno, subscribeujte! Ako hoćete još da vidite ovakve klipove, video. I to je to! Vidimo se u sljedeći... U stranu, koju sam, ne znam, nije ovo gore, gdje će ovo video biti, ne znam, nije. Ajde, čao!